Dobroveče, gledate Direktno sa Minjom Miletić. Ova nedelja počela nam je samitom nesvrstanih i sećanjem onih starijih na nekadašnju socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju i Josipa Broza. Kao i pre 60 godina, Beograd je bio domaćin stranim delegacijama iz zemalja koje pripadaju pokretu nesvrstanih. Bila je to jedna od retkih situacija da sami nismo vodili debate o našoj prošlosti i njenim akterima. Sreda nas je podsjetila na poslednju fazu SFRJ, tačnije njen raspad. Pucalo se na severu Kosova. Ranjeni civili u bolnicama i sve to samo 10 dana nakon što je prethodna kriza završena. Užasne slike koje više nego zabrinjavaju. Kurti je rekao da je ROSU reagovalo u akciji suzbijanja šverca, a Beograd je poručio da će zaštititi Srbe koji žive na severu Kosova. Ponovo se vidi koliko je malo potrebno da mir bude ugrožen. Vlada Srbije donala odluku o obrazovanju privremenog nadzornog tela za praćenje medija tokom izborne kampanje. Ovo je deo dogovora koji je postignut tokom međustranačkog dijaloga o izbornim uslovima uz posredovanje Evropskog parlamenta. Od prošle emisije pala je jedna vlada u Evropi. Kancelar Austrije Sebastian Kurz podneo ostavku nakon što je tužilaštvo nedavno saopštilo da je otvorena istraga protiv kancelara, 9 osoba i 3 neimenovane organizacije zbog sumnje na korupciju. Da li možete da zamislite da se nešto ovako desi na Balkanu? A moj večerašnji gost je lider pokreta Dveri, Boško Obradović, dok je u drugom delu emisije poslanik i predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovan Drecun. Dobrodošli. Dobroveče, gospodine Obradoviću. Dobroveče. Kako ste? Hvala Bogu, dobro. U ovom složenom vremenu, pre svega zdravstveno, a onda i ovo sve što ste vi naveli politički. Upravo tako. Hajde, evo, pre nego što počnemo da pričamo o tim dnevnim političkim događajima, izbornim uslovima, prvo mi recite kako vi vidite ono što se desilo na Kosovu pre 2 dana u sredu? Ja to vidim kao krah od 10-godišnje politike aktuelne vlasti prema Kosovu i Metohiji. Dakle, oni su sve uložili u te pregovore u Briselu, potpisali te antiustavne briselske sporazume za koje smo u startu govorili da su štetni i pogubni po naše nacionalne i državne interese, ušli u vladu sa Tačijem, Haradinajem, sada Kurtijem, priznali lažne izbore koje se održavaju u separatističkim institucijama lažne države Kosovo, ukinuli brojne naše državne institucije na severu Kosova i Metohije i očekivali da će dobiti zajednicu srpskih opština. I to nisu dobili, već su dobili nove pucnje na Srbe na severu Kosova. Jel očekujete da Priština ponovi ovakve akcije? Nema sumnje da će Priština iskoristiti svaku slabost Srbije koja jednostavno se neprestano povlači i stalno pristaje na razne kompromise, a da za uzvrat ne dobije nikad i ništa. I zaista je problematično da imate naše pregovarače koji 10 godina nisu ispregovarali ništa što je na korist Srba na Kosovu i Metohiji. I u trenutku kada se sve ono dešava na Kosovu, vi ste na Twitteru napisali sledeće. Pre dolaska Srpske napredne stranke na vlast i potpisivanja antiustavnih briselskih sporazuma, albanska teroristička jedinica ROSU nije smela da priđe severu Kosova i Metohije. Tek nakon povlačenja naše policije, izlaska na albanski izbor i ulaska Srpske liste u separatističke institucije, počeo upad po severu. Dakle, mene zanima da li sve što se dešava, ali apsolutno sve, je prilika da opozicija za nešto optuži vlast i obrnuto? Samo ono za što je vlast direktno odgovorna. Jer je činjenica da ROSU nisu smele da uđu na sever Kosova i Metohije, niti je lažna država Kosovo imala ikakve nadležnosti nad severom pre nego što je došla na vlast Srpska napredna stranka i potpisala briselske sporazume. Evo, ovih dana ste dobili veliko priznanje Aleksandra Vučića kada je rekao ja nisam potpisao briselski sporazum, čime je valjda želeo da opere ruke od posledica negativnih briselskog sporazuma po Srbe na Kosovu i Metohiji, a nekako je ostalo van očiju javnosti vas, novinara, ono drugo njegovo priznanje da su praktično svi ministri u vladi Republike Srbije te 2013. bili spremni da priznaju učlanjenje nezavisno Kosova u Ujedinjene nacije, da je kao on to sprečio u poslednji trenutak u tim pregovorima u Briselu. Deluje neverovatno. Ako je on kao sprečio, a verujete da su ministri, kada ste to čuli, da su hteli da priznaju,
Pa onda šta možemo da zaključimo? Pa možemo da zaključimo da su to njegovi ministri. Da su to ministri Srpske napredne stranke koje je on birao i u toj vladi koju je formalno vodio Ivica Dačić, a suštinski on kao prvi potpredsednik vlade. Dakle, prosto je neverovatno da smo dobili priznanje predsednika države da je kompletna vlada još 2013. bila spremna prizna nezavisno Kosovo. Ali da li to znači da je dobro? Njegova vlada, ne nečija druga vlada. Vlada Srpske napredne stranke. I Socijalističke partije Srbije, naravno. Pa dobro, da li to znači da je dobro što onda on na tom mestu, jer je onda sprečio priznanje takozvane nezavisne države Kosova? Ne. Problem je u tome što je očito to bila njegova politika. Ali hajde ovako da vas pitam. Podsjetit ću vas da je Aleksandar Vučić sa Tačijem pregovarao nekoliko godina o podeli Kosova i Metohije i razgraničenju, što nije ništa drugo nego priznanje lažne države Kosovo, ali su se onda nekako te njihove kombinacije pokvarile, došao je Kurti i ušli smo u jednu novu fazu incidenata i krize. Ali hajde ovako da vas pitam. Dakle, šta biste vi uradili da ste na mestu predsednika Aleksandra Vučića? Pa evo da izlistam nekih 7-8 mera koje Dveri predlažu već godinama unazad. Prva je... Ne, šta biste uradili sada? Da imate ovu situaciju koju su imali pre dva dana, vi biste uradili šta? Mi bismo pre svega prekinuli bilo kakve dalje razgovore u Briselu, poništili dosadašnje briselske sporazume koji su štetni i antiustavni, vratili temu Kosova i Metohije u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija da imamo saveznike u Rusiji i u Kini, tražili punu primenu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti. Ja vas pitam, niste razumeli moje pitanje. Kakva je reakcija Beograda? Reakcija Beograda mora da bude puna zaštita srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, što znači da ako se bilo kakva ovakva stvar ponovi, srpska vojska mora da uđe na prostor severa Kosova i Metohije i da zaštiti svoj narod. Dakle, vi biste poslali oružane snage i zauzeli sever Kosova. A vi biste dozvolili da vam neko ubija vaš narod. Čekajte, ja vas pitam, to šta bih ja uradila, ja nisam, dakle, tu sada da odgovorim na to pitanje. Vi meni recite. Dilema je veoma jednostavna. Neko je krenuo da puca... Da li biste poslali oružane snage i zauzeli sever Kosova? Apsolutno. Dakle, ako je neko krenuo da puca na vaš narod, na Kosovu i Metohiji, ako međunarodne oružane snage kojima je to mandat ne sprečavaju tako nešto, ne štite bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji, pa valjda država Srbija ima elementarnu obavezu da zaštiti bezbednost svojih građana, jer to su građani države Srbije, to je naš narod. Kako mislite da gledamo neki novi pogrom ili da gledamo neko novo stradanje Srba na Kosovu i Metohiji i da ništa ne uradimo? Čekajte, i šta bi se onda desilo? Vi ste svesni da to znači sukob sa NATO-om. Kosovo je prema rezoluciji 1244 teritorija koje kontroliše NATO. Dakle, da li ste svesni da to znači sukob sa zapadnim silama? Ne, ja sam potpuno uveren da bi to tek tada značilo prave pregovore. Znači, onoga trenutka kada bismo imali našu vojsku na severu Kosova i Metohiji, tek tog trenutka bi počeli ozbiljni razgovori o bezbednosti i zaštiti bezbednosti građana Srbije na Kosovu i Metohiji. Do tada oni jednostavno rade šta hoće i to su jasno poručili predsedniku i upravo Srbi sa Kosova i Metohije kada su mu rekli da oni više ne osjećaju nikakvu mogućnost da budu bezbedni ako država Srbija ne reaguje. Dakle, oni to traži i očekuju. Dakle, vi biste započeli rat? Ne. Nije stvar rata. Stvar je da morate da pokažete odlučnost. Jer ako vi ne pokažete tu vrstu odlučnosti, neko će nastaviti i dubija vaš narod. Dakle, vi pošaljete oružane snage i zauzmete sever Kosova. Dakle, počinje rat, gospodine Obradoviću. Naša prva poruka je da očekujemo da međunarodne snage reaguju i zaštite bezbednost Srba. Ako oni to ne rade, reagujemo mi. Je li to pošteno? Dobro, dobro. Ja samo da razumem ono što ste vi rekli. Dakle, samo da budemo potpuno jasni i precizni. Pa, ako se ne varam, ja mislim da je i predsednik Aleksandar Vučić to poručio i rekao. Možda nekim drugačijim ili indirektnim rečnikom nego što sam to ja uradio. Pa dokle vi hoćete da budete isti kao Vučić? Ne. Samo malo više da se busate u grudi. Ja samo mislim da upravo svaki odgovoran državnik mora da zaštiti bezbednost svojih građana. Da, dobro, vi ste rekli konkretno, vi biste poslali oružane snage. Koliko znam, predsednik Vučić, ispravite me ako grešim. On je rekao zaštitit ćemo bezbednost građana Srbije, a bolje da vam ne kažem kako. Dobro, jedino pitam predsednika Vučića šta znači to kako. Ja vam kažem šta svaka ozbiljna država na svetu bi uradila. Ne Srbija, svaka država na svetu bi to uradila. Dakle, ja mislim da je bio odgovor vaš vrlo jasan. E sad, da biste vi to uradili, pre toga, naravno, morate da pobedite ovu vlast. Glavni odbor pokreta Dveri je doneo odluku da izlazite na izbore na svim nivoima. Sada mi vi recite šta se promenilo od juna prošle godine do danas, pa vi ste odlučili da izađete na izbore.
Malo toga po pitanju poboljšanja u izbornih uslova, čak je vlast iznova prekršila svoje obećanja da ćemo završiti dijalog i poboljšati izborne uslove 6 mjeseci pre izbora, što znači da imamo posla sa vlašću koja konstantno laže, odnosno krši svoje obećanja. Sa druge strane, ne vidim rešenje u drugom bojkotu, ne vidim rešenje u nekakvim lažnim pozivima na ulice i tome slično, ne vidim da ima jedinstva u opoziciji, niti bilo kakvog zajedničkog plana šta dalje raditi. I kada smo razmotrili te argumente, glavni odbor Srpskog pokreta Dveri nije imao drugu mogućnost sem da izabere izlazak na izbore. To znači da je bila pogrešna odluka 2020. što niste učestvovali na izborima? Ne, mislim da je taj bojkot imao smisla, da je ukazao na nedemokratski karakter režima, da je pokazao kako je besmislena sadašnja Narodna skupština bez opozicije i da sada na talasu, da kažem, te energije možemo da idemo na te izbore i borimo se bez obzira kakvi su izborni uslovi, jer ne možemo prepustiti vlastima narednih 4-5 godina bez borbe. Rekli ste, biti ćete kandidat Dveri ukoliko ne bude bilo zajedničkog kandidata opozicije. Ko treba oko tog zajedničkog kandidata da se dogovori? Pa to je još jedan razlog zašto smo mi doneli odluku da idemo na izbore, jer više nismo htjeli da čekamo te prazne priče i razgovore u opoziciji kojih nema. Dakle, mi nismo zatvorili vrata da razgovaramo o predizbornim koalicijama i o zajedničkom predsjedničkom kandidatu, ali više ne čekamo nikoga i ništa. Dobro, ko su prirodni partneri pokretu Dveri? Pa ja lično mislim da ako je definitivna ova odluka o zajedničkom izlasku na izbore kolega koji su nekada svi bili u Demokratskoj stranci, to meni onda nije interesantna opcija zajedničke priče, jer ne mislim da je dobro da se vraćamo na bivši režim. Dakle, postoji veliki broj opozicionih birača koji nisu za ovu vlast, ali nisu ni za povratak na bivši režim. Mislim da u tom slučaju Dveri treba da budu stožer jedne druge izborne kolone, da je tako nazovemo patriotskim blokom, u koji ćemo mi pozvati sve one, dakle, koji su za promjenu sistema, ni za sadašnju, ni za povratak na bivšu vlast. Ali samo da vas pitam, dakle, Stranka slobode, pravde, Narodna stranka, Demokratska stranka, oni su dogovorili, kako mediji navode, taj zajednički nastup, a su oni vas zvali? Ne. A šta mislite? Zbog čega vas nisu zvali? Dakle, da li vas nisu zvali zbog vašeg ponašanja i upada u RTS ili možda zbog čaše vina u društvu predsjednika Vučića? Ja mislim da prosto oni imaju problem sa politikom Srpskog pokreta Dveri, koja primjera radi je veoma jasna po pitanju očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije, po pitanju samostalnosti Republike Srpske, po pitanju srpskog mini Šengena i saradnje Srbije, Republike Srpske i Crne Gore i ukidanju granica između ove tri srpske zemlje ili države. I da u tom smislu nisu želeli jednu takvu ideološku opciju u svom bloku, što je legitimno. Oni se negde vraćaju na politiku bivšeg režima i Demokratske stranke. Postoje građani koji to podržavaju i koji će to glasati. Ali ja mislim da postoji ogroman prostor za ovu drugu izbornu kolonu gde bi bili ljudi koji kažu mi hoćemo potpuno nove političare, ljude koji do sada nisu bili na vlasti, za sebe nemaju afere, hoćemo promjenu sistema koji je korumpiran i koji se, nažalost, ovdje nije menjao bez obzira na smene vlasti posljednjih 30 godina i hoćemo jednu treću opciju koja nije ni sadašnja vlast, ali nije ni bivši režim. Ja mislim da postoji ogroman prostor za ljude koji će se tako opredeliti na izborima i mi želimo da im ponudimo jednu takvu izbornu ponudu. Dobro, ali nekako taj koncept pregovaranja opozicije mi nije najjasniji. A onda ću se vratiti na ovo što ste malo pre ispričali. Dakle, vi dođete u moju emisiju, onda iznesete te neke stavove, onda Đilas, Jeremić, Tadić gledaju, pa onda oni iznesu neke svoje stavove i to sve putem medija. Dakle, je li bilo nekih sastanaka? Dakle, vi ste poručili također nekoliko stvari. Da niko od predstavnika, evo to ste sada ponovili, bivšeg režima ne može da pobedi Vučića. Također ste izjavili da Marinika Tepić ne može da pobedi Vučića. Kažete da ćete biti kandidat Dveri ako se ne dođe do zajedničkog kandidata za predsjedničke izbore. Dakle, da li ste vi sve te poruke izneli na nekom sastanku? Dakle, je li bilo nekih sastanaka uopšte? Ste vi išli na neki... To je upravo tragedija srpske opozicije zbog koje smo mi rešili da idemo na izbore da više ne čekamo nikoga i ništa. Jer godinu dana nema sastanaka, nema ozbiljnih razgovora o delovanju protiv ove vlasti i ja nemam nameru da čekam još 6 mjeseci i da izgubim, dakle, ovih ključnih pola godine do izbora na prazne priče. Dobro, zbog čega ste pomenuli po imenu da Marinika Tepić ne može da pobedi Vučića? Da li mislite da ona bi mogla da bude taj kandidat opozicije?
Dakle, da se razumemo, ja ne želim da komentarišem više kolege iz opozicije, jer moj protivnik je vlast, a ne kolege iz opozicije. Dobro. Ja ne bih uopšte komentarisao koleginicu Tepić da me jedna vaša koleginica tri puta nije pitala šta ja mislim o njoj kao zajedničkoj predsjedničkoj kandidat. Dobro, da li mislite da će ona biti kandidat? Ja mislim da niko koji je imao veze sa bivšim režimom ne može da ima kapacitet da pobedi Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima. Svejedno da li je to Marinika Tepić, Dragan Đilas ili bilo ko drugi. Oni jednostavno nemaju dovoljnu podršku u narodu da bi bili zajednički kandidati opozicije. To je pod jedan. A pod dva, da bi neko pobedio Vučića, mora da se rukovodi logikom Zorana Đinđića iz 2000-te, kada se on povlači u drugi plan, a u prvi plan gura Vojislava Koštunicu kao nekoga koji je i u tadašnjoj vlasti prepoznat kao patriotski predsjednički kandidat i time može da uzme i deo glasova vlasti. Danas nam treba takav zajednički predsjednički kandidat poput Vojislava Koštunice, dakle nesumnjivi patriota, da bi uzeo i deo glasova Srpske napredne stranke, jer jedino tako možete da pobedite Vučića. Ja znam da se moje kolege u opoziciji ljute delom na mene kad im ja ovo kažem, ali ovo je čista matematika. Ovo nije da li ja nekog volim ili ne volim ili imam nešto protiv nekoga. Dobro, pričat ćemo o toj matematici. Ja mislim da je ovo dokazano 2000-te kao formula kojom se može pobediti jedna takva vlast. Dobro, ali mislite da će opozicija izaći sa zajedničkim kandidatom poput Marinike Tepić? To je legitimno. Dakle, ako obnavljaju demokratsku stranku, ako obnavljaju prave kolonu bivšeg režima, prirodno je da kandiduju nekog iz građanističkog tog demokratskog bloka, kao što ćemo mi sa druge strane napraviti patriotsku izbornu kolonu i kandidovati nekoga ko je nesumnjivo dokazani patriota. Da li će to biti ja ili neko od drugi, to ćemo se dogovoriti pravljeći taj patriotski blok. Ako se ne dogovorimo, ja ću biti kandidat u ime Srpskog pokreta Dveri, to je odluka našeg glavnog odbora. U redu. Moram i ovo da vas pitam, gospodine Obradoviću. Nekako postoji taj utisak da vi često menjate stavove. Prvo ste govorili, pa evo i sada ste to ponovili, dakle, da ste vi jedina opozicija. Pa ste izašli na izbore sa tim sloganom da ovi odu, a da se oni ne vrate. Pa ste onda nakon toga nekako ušli u taj strastveni politički zagrljaj sa onima koje ste poručili da ne treba da se vrate, da biste pobedili ovu vlast. I sada poručujete opet da ne može predstavnik bivše vlasti da pobedi Vučića. Dakle, da li mislite da vaše političke slalome može da isprati običan birač? Pa morate da razlikujete dve stvari. Jedno je ideologija jedne političke organizacije koju Srpski pokret nije menjao od svog osnivanja. Mi nikada nismo izneverili svoje birače. Mi smo ostali patriote, pokret porodičnih ljudi, neko ko zagovara domaću privredu i poljoprivredu, koje je za ekološki patriotizam. I u tom smislu mi nikada nismo menjali svoje političke stavove. Šta se menjala? Menjala se taktika. Dakle, na koji način ćete izaći na izbore? Dakle, sve ove taktike vam baš nisu dale neki rezultat. Pa pazite, to sad možemo da polemišemo. Mi smo dali jedan ogroman doprinos da dođe do ukrupnjavanja opozicije, jer smo smatrali da jedino svi zajedno možemo da se suprotstavimo ovoj vlasti. I dobro, šta sada na predsjedničkim izborima Boško Obradović može da uradi protiv Aleksandra Vučića? Zavisi koliko će Boško Obradović dobiti podršku da bude zajednički predsjednički kandidat jednog širokog patriotskog bloka, a onda može da uradi dosta. Evo, pročitat ću vam jedan izveštaj iz prethodne predsjedničke kampanje, dakle iz 2017. godine, gde vi kažete kandidat za predsjednika Srbije, Boško Obradović, rekao je novinarima u Kruševcu da su mu sve veće šanse da uđe u drugi krug, jer je na srpsku političku scenu uveo novi princip da kandidat za predsjednika kaže šta je njegov program, šta će uraditi u prvih 6 meseci, da konvertira ostavku ako to ne uradi. 7 dana nakon ove izjave gospodine Obradoviću, vi osvojite 2,28%, odnosno 83.523 glasa. To je tačno. Dakle, bila je pogrešna moja procena da će birači odreagovati na nešto što niko do tada nije uradio kao predsjednički kandidat, a to je da kod javnog beležnika, odnosno notara, overi svoju ostavku ako u prvih 6 meseci svog predsjedničkog mandata ne ispuni ono što je obećao. Ja sam očekivao da će to biti revolucionarna novost u toj predsjedničkoj kampanji, da će ljudi to prepoznati kao nešto što niko do tada nije na taj način uradio i na tome sam bazirao taj svoj optimizam. I sada, kada zašto pogledate to biračima nije bilo značajno, to je sada neko drugo pitanje za analizu.
I sada, dakle, kada pogledate to, kada analizirate od 2012. godine do danas, Dveri su samo jednom ostvarili taj izborni rezultat i to je ušlo u parlament vaša koalicija sa Demokratskom strankom Srbije. Jedva ste ušli u Skupštinu i sada nekako stanete pred birača i kažete ja ću se kandidovati, ako nema bolje kandidata, mi ćemo pobediti ovu vlast. Jer mislite da birači mogu da poveruju tako nešto? Ja sam rekao nešto drugo. Ja sam rekao da ono što Dveri zastupaju već 22 godine koliko postojimo i 10 godina koliko se bavimo politikom, to određeni broj ljudi koji su porodični, koji su hrišćani, koji su patriote, kojima je stalo do ove zemlje i do domaće privrede i poljoprivrede, oni žele da imaju svog političkog zastupnika. Da li će on imati 3 ili 33%? To ćemo da vidimo. Ali dobro, mi gledamo od 2012. godine vaše rezultate. To smo mi. Mi ne mislimo da smo nešto drugo. Ali ti ljudi, nekih je 1%, žele da imaju svog političkog predstavnika. I mi smo njihov politički predstavnik. Dobro, da bi se nešto promenili, morate da osvojite vlast. Naravno, menjaju se političke prilike. Možete da imate 1%, ako ste vi zadovoljni tim 1%. Ja sam potpuno uveren da su se stvari sada... Ne, ali pazite. Prošlo je nekoliko godina. Ljudi su imali prilike da čuju Dveri u Narodnoj skupštini. Ja sam bio jedan od najaktivnijih poslanika. Mislim da sam bio jedan od najaktivnijih opozicionih lidera i u skupštini i van skupštine u borbi protiv ove vlasti. Ja očekujem da su građani prepoznali i da ću imati bolji rezultat nego prošli put. Zato što sam se dokazao svojim radom i svojom borbom i svojom žrtvom. Pa dobro, ja nisam stajao sa strane i čekao da dođe Evropska unija da nas oslobodi. Ja sam se borio. Dakle, sad bi vas neko pitao da li je to bilo dobro kada je, recimo, upad u RTS, pa onda kada ste štrajkovali pa prekinuli štrajka glađu. Ali me ovo zanima jedno lično pitanje. Na osnovu čega imate toliko samopouzdanja? Pa na osnovu toga što sam borac i što mislim da ljudi cene borce i one koji su spremni da se bore protiv ove vlasti i da mnogo žrtvuju zbog toga. Ja očekujem podršku zbog toga, to je jedna stvar, a druga je stvar, očekujem podršku jer je program Srpskog pokreta Dveri najbolji na srpskoj političkoj sceni. A evo ako mi dozvolite 30 sekundi da vam to dokažem. Dakle, ne, samo molim vas, moram, dakle ovo što pričate, dakle govorite godinama. Zbog toga birači nisu glasali za vas u prošlosti. Dakle, zašto mislite da će sada glasati za vas? Kako nisu glasali za nas ako smo na izborima 2016. dobili 5% i ušli u Narodnu skupštinu Republike Srbije? Dakle, nemojte sad vi izmišljati nešto. Pa dobro, zajedno sa DSS-om. Dakle, gospodine Obradoviću, da ste, dakle, prešla, kao što sam rekla, izborni cenzus jedva. Pa i Aleksandar Vučić je napravio koaliciju sa 20 različitih stranaka, spojio sve od onih koji su za NATO, kao što je Vuk Drašković, do onih koji su za Rusiju, kao što je Aleksandar Vulin, pa mu nikada niste zamerili, izvinite, zašto ste napravili koaliciju sa ljudima koji su falsifikovali svoju fakultetsku diplomu, koji ne mogu da dokažu poreklo svoje imovine, koji se zalažu za nezavisno Kosovo, koji se zalažu za Srbiju u NATO. Ali čekajte, dakle, i oni takvi imaju 60%, a vi sada... Pa znate šta, ja sam principijalan i takav će ostati. Da li će to imati 2 ili 22%, neka birači o tome odrede. Ali dozvolite, koliko je program Srpskog pokreta Dveri superioran, uprkos tome što možda nema dovoljnu podršku, kao što vi kažete. Govorim vam da Srpska napredna stranka, koja je u Narodnoj skupštini 4 godine odbijala sve naše konstruktivne predloge, sada sve to primenjuje. Uvodi ministarstvo za porodicu, vraća redovno služenje vojnog roka, donosi zakon o zaštiti ćirilice i da nabrajam dalje šta su sve preuzeli iz programa Srpskog pokreta Dveri. Da li to govori da mi imamo najbolji program? Naravno da to govori da mi imamo najbolji program. Da vas pitala 2017. godine. Dakle, šta ako ovoga puta ne pobedite? Hoćete li preuzeti odgovornost za to? Ja na ove izbore izlazim da branim vrednosti ljudi koji podržavaju politiku Srpskog pokreta Dveri. Protiv COVID propusnica, protiv obavezne vakcinacije, hajde DC. Hajde tu da se zaustavimo. Čekajte, dakle, se danas kajete zbog stava o vakcinama? Kako mogu da se kajem za nešto što verujem? Dakle, ja verujem da imamo ustavno pravo da svako odlučuje o svome zdravlju i da svako ima mogućnost da dobrovoljno se vakciniše ili ne vakciniše. Ovako izgleda kada političar komentariše vakcinaciju. Ovo ste rekli od reči do reči. Dosta nam je podela našem narodu, nije potrebna podela na vakcinisane i nevakcinisane. Treba da se ide na slobodu izbora. Svako ko želi da se vakciniše, treba da to uradi, ali ne bi trebalo diskriminisati one koji ne žele da se vakcinišu. Naš najveći problem je odsustvo poverenja u krizni štab i struku i trebalo bi da nas oni uvere kako bismo imali poverenje u strane vakcine. Dakle, ovo je prototip stava nekog ko je protiv vakcine, ali je dovoljno pametan da ne kaže da je protiv vakcinacije. A nismo protiv vakcinacije.
Ali čekajte, gde postoji... Pustite mene da objasnim. A evo, objasnite mi, molim, pošto evo, ja sam po obrazovanju lekar i zaista mi ovakvi stavovi potpuno su neprihvatljivi. Ja sada iznosim stav Stručnog saveta za zdravstvo Srpskog pokreta Dveri, u kome sedi 5 lekara koji su svakodnevno u COVID bolnicama širom Srbije, ljudi koji, dakle, brane zdravlje ovoga naroda. I oni kažu šta? I oni kažu sledeće. Vakcinacija je civilizacijska tekovina borbe protiv zaraznih bolesti. Nismo antivakseri i nismo protiv vakcinacije. Svako ko želi da se vakciniše ima pravo. Ali šta to znači, gospodine Obradović? Polovina stanovništva Srbije, Minja, ima skepticizam da Predrakon, koji je 2009. prodavao lažne vakcine i koje su posle bačene u kantu, sada može da bude autoritet koji će nam savjetovati nove neproverene vakcine koje nisu dokazane. Pa ne savjetuje Predrakon samo, gospodine Obradoviću. Lično, ali on je simbol nekoga ko nas je jednom prevario. Nemojte tako. Dakle, to uopšte nije tačno ovo što govorite. Sećate vi 2009. godine? Ja ne pričam o Predragu Konu, ja pričam o vakcinaciji. Sećate bačenih vakcina i bačenih para? Sećate krivičnog dela i krivičnog procesa zbog onoga što se tada dešava? Gde ne postoji sloboda izbora? Dakle, zašto plašite javnost od obavezne vakcinacije kada prvo to nikada nije razmatrano? Čekajte, svakoga dana dobijamo od kriznog štana nametanja da mora da se svi u vojsci vakcinišu, moraju svi u policiji, da moraju svi u zdravstvu, da moraju svi u prosveti. Preti se ljudima koji se ne vakcinišu u jasnim javnim preduzećima. Pogledajte šta se dešava u pošti. Da li je to sloboda izbora? Izgubit ćeš posao ako se ne vakcinišaš. Pa znate kako, ja bi bila još rigorozniji. Pa vaše je to pravo. Odmah da vam kažem. Ali u redu, ali da li znate da će korona biti tu prisutna dok većina ljudi ili ne prime vakcinu ili dok se većina ne zarazi, a onda će imati veći broj umrlih. Dakle, vi shvatate to? Vi ne možete da ljudima nametnete obaveznu vakcinaciju. Dobro, ja vas ne pitam. Vi ne možete da nevakcinisane zatvorite u nekakav apartheid i uvedete COVID-ausvajse gde ćete ljudima ograničiti kretanje i ljudska prava i slobode. Vi to nemate pravo. Pa dobro, ovde niko nije razmatrao obaveznoj vakcinaciji. Ja pričam sada, dakle, potpuno ono što kaže struka, ono što kažu lekari, ne pričam u kriznom štabu. Dakle, ja pričam... Onda smo se složili. Znači, dobrovoljno, ko želi se vakciniše, nema nikakvi smetnji. Da, ali ovim vašim stavovima, gospodine Obradoviću, neko ko vas sada gleda i sluša... A kome mi branimo da se vakciniše? Izvinite, kome mi branimo? Da, ovakvi stavovi, kad kažete treba da imate poverenje, da se vrati poverenje u strane vakcine, šta znači to? To znači... Kako poverenje, o čemu vi pričate? Ako je ranije trebalo nekoliko godina da biste proverili efikasnost neke vakcine... Ja molim vas, gospodine Obradoviću, da li je realno da sada za nekoliko meseci možemo da garantujemo ispravnost te vakcine? Čekajte, koliko ljudi treba da umre da bi vi stekli poverenje u vakcine? O čemu pričate vi? Dobro, čekajte. Znači, vi želite meni to da nametnete ili šta je vaša ideja? Ne, mi polemišemo sada. Odlično, onda smo se razumeli. Vi imate poverenje u vakcine. Naravno, ja sam i treću primila. Ja nemam poverenje u vakcine i nisam se vakcinisao. I to se zove sloboda izbora. Ali na slučaju da ste vi stručni da uopšte pričate o vakcinama, meni to nije jasno. Ja sam vam rekao stav Stručnog saveta za zdravstvo iza koji stoji 5 lekara koji su svaki dan u COVID bolnicama. Dakle, ljudi koji su ozbiljni, koji uopšte nisu antivakseri. Ja znam da nabrojim ovde 10 lekara koji su stručni, ozbiljni, koje svaki dan možemo da vidimo na televiziji koji kažu da treba da se vakcinišu. Zašto ne pozovete lekare koji imaju drugačije mišljenje? Zašto ne napravite debatu? Zašto nam neko nameće neko mišljenje? I to neko ko nas je toliko puta prevario kao što je Predrakon. 3 milijarde ljudi je primilo vakcinu. Nemojte, molim vas. I nigde nije izašlo uopšte da se bilo kome šta desilo od vakcinu. Ali kako da neko poveruje u vakcinaciju kada to zagovara Zlatibor Lončar koji je bio saradnik zemunskog klana? Pa Pfizer napravio Zlatibor Lončar. Hajte, molim vas. Nemojte, molim vas, tako da pričate. Morate da shvatite zašto su ljudi skeptični u stranu neproverenu vakcinu. To je prosto tako. Dobro. Vi kad pijete druge lekove, vama lekar kad prepiše lek, vi odete negde u vaš podrum, u laboratoriju, pa ispitate onda koje su kontraindikacije, indikacije. Ali vi to radite? Ne, nego verujem svom lekaru. A verujete svom lekaru? Tako je. Pa dobro, i ovde ima toliko lekara koji nisu uopšte, ne pričam o kriznom štabu, ja pričam o lekarima koji su stručni, koji znaju i koji kažu da treba da se vakcinišu. I isto toliko lekara koji su stručni i koji kažu da je ta vakcina neproverena, krajnje sumnjiva i da postoje studije koje govore o tome. I sad vi, kako da vi uporedite kao laik ko je tu pravo? Pa ne, nekako i ova tema oko vakcinacije ne može da ostane bez toga da političari uopšte i o toj čak temi raspravljaju. Ali u redu, idemo sada na direktna pitanja. Hajde ovako da vas pitam, koliko vas je skupo koštala jedna čaša vina, to mislim na broj glasova?
Veoma skupo, jer sam smatrao da time što pokazujem konstruktivnost i želim da razgovaram o sudbini Republike Srpske, će to neko znati da ceni, a ne da zloupotrebi u svojoj prljavoj kampanji kao što je to uradio Aleksandar Vučić. Ima stvari koje mi se lično sviđaju u onome što je Dimitrije Ljotić pisao u svojim političkim govorima. To ste rekli 7. aprila 2019. godine. Šta vas je očaralo kod Ljotića i koliko vas je to koštalo u broju glasova? Niste dodali onaj nastavak, ali ima stvari koje mi se ne sviđaju kod Dimitrija Ljotića i sa kojima se ne slažem. I to od time treba da se bave istoričari i da utvrde šta je... Ja vas pitam šta vas je očaralo. Pa nisam nikad rekao da me je bilo šta očaralo. Šta vam se sviđa? Dakle, Dimitrije Ljotić u svom predratnom periodu, o tome možete da se informišete, je bio hrišćanski političar. Političar koji je zagovarao određene ideje koje su, po mom mišljenju, ispravne. Dakle, s druge strane, za vreme Drugog svetskog rata je imao jednu krajnje spornu kolaboracionističku ulogu koja je meni neprihvatljiva. Ja sam pristalica ravnogorskog pokreta generala Draže Mihajlovića i to je ono što je meni blisko. Kako je Boško Obradović, jurišnik na RTS-u, postao Boško Obradović DJ iz Niša? Pa nema tu suprotnosti između te dve stvari. Ja sam jedan poprilično urban, normalan i savremen čovek, a to što sam želeo da RTS privedem poznaniju prava, da on mora da emituje i ono što kaže opozicija, jer ga plaćaju svi građani Srbije, a ne samo ono što kaže vlast, mislim da sam bio na strani pravde i da sam se borio za pravu stvar. Dobro, vodite evidenciju o tome koliko puta ste najavljivali pad ove vlasti i koliko puta ste rekli da ćete pobediti ovu vlast. Mislim, ja nemam taj podatak, odmah da vam kažem. Ja sam uvijek bio u prvim redovima borbe protiv ove vlasti i nastavit ću da budem. Dokle god to traje i koliko je god potrebno da bismo pobedili. To nije odgovor, nego pitala sam da li znate koliko ste puta najavljivali, ali u redu. Šta biste radili kada bi, recimo, neka LGBT organizacija vas podržala na izbori? Ne vidim da je tu bilo šta sporno ako misle da je naš program ispravan. Kao što ne vidim da je bilo šta sporno da ja njih podržim i pomognem, a kada imaju bilo kakav problem, tipa da ih neko diskriminiše, da su ugroženi ili bilo šta o čemu pričaju. Onda ništa ali nije da razumeju sa druge strane podržavaju. Da je naša porodična politika takva da mi ne možemo da kažemo da je normalno da dete ima tatu i tatu. Pazite, vi ne možete da nas uverite da je to normalno. Dobro, mnogo toga ste rekli, ali u redu, evo, gledalci će da sude. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Idemo na kratku pauzu, zatim u drugom delu emisije razgovaram sa predsjednikom Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovanom Drecunom. Gledajte direktno sa Minjom Miletić, kao što sam već najavila. Moj gost je predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovan Drecun. Dobroveče, hvala što govorite za Euronews. Zadovoljstvo mi je. Gospodin Drecun, pa hajde upravo to je razlog zašto sam vas zvala. Dakle, kako je danas situacija na Kosovo i Metohiji? To mi prvo recite. Pa tu treba sagledati tri aspekta. Prvo, nema novih pokreta specijalnih policijskih jedinica ni nagoveštaje da će preduzimati nove jednostrane akcije, ali to se ne smije isključiti. Naročito ako se ima u vidu da je pre 20-ak dana Glauf Konjovca, predsjednik parlamenta u Prištini, rekao da je napravljen tajni plan koji treba da dovede do povećanog prisustva kosovskih institucija na Kosovu i da upravljanjem tog plana, on je otvoreno to rekao, su učestvovali pripadnici svih njihovih formacija. Znači da prave nove planove. Drugi aspekt je da je srpski narod izuzetno uznemiren, da je stvorena velika napetost, da je ljudima dosta takvog načina života, jer to je veoma stresno, veoma teško preživljavati takve stvari iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. I treća stvar je da Srbija preduzima određene aktivnosti koje stoje na raspolaganju, da se ne desi sve to. U okviru toga imamo sada zajednički poziv gospodina Borelje i gospodina Blinkena, koji traže da se što pre nastavi dijalog, na čemu insistira i Beograd. Dakle, da pripremimo nastavak prvo glavnih pregovarača, sastanak, a onda i sastanak na vrhu. Ali šta vam govori što ovaj incident koji se desio, da je ranjeno više ljudi, dakle 10 dana nakon... I umrla je jedna žena od posledica akcije policije. Dakle, to se desilo nakon 10 dana od povlačenja jedinice ROSU i nakon onog dogovora u Briselu. Da, to je jedan privremeni dogovor da će se formirati radna grupa nakon ovih izbora na Kosovu i da će prva tema u nastavku razgovora u procesu dijaloga između Beograda i Priština biti zajednica srpskih opština. Mi sada čekamo da vidimo da li je moguće. U međuvremenu, Priština, umjesto da dalje deeskalira tenzije, ona ponovo izaziva nove tenzije koristeći formalne
formalni povod, kao što su i prvi put uradili sa tablicama. Samo da vas podsjetim, 7. i 8. septembra, kada su bili razgovori u Briselu, mi smo tražili, dajte da razgovaramo o tablicama, ističe rok 15. septembra, da se dogovorimo i da se koriste stikeri koji su dogovoreni još 2016. godine. Oni kažu, nećemo da razgovaramo. Lajčak pokušava, kaže, ovi neće da razgovaraju. Sad smo opet došli na to, razgovarat ćemo, ali posle brutalne intervencije specijalnih snaga koje uopšte nije bilo potrebno. Sad imamo sličnu situaciju, dakle, preduzimaju neke jednostavne mere pod izgovorom borbe protiv šverca. Nigde se u svetu ne borite na taj način protiv šverca. Znate da je šverc narkotika protiv narkobandi koje su ozbiljno naoružane, pa razumem, ali pucate u goloruke ljude koji protestuju braneći svoje pravo na opstanak, nije borba protiv šverca. Ali iz Prištine poručuje da je ova akcija bila usmerena protiv kriminala, korupcije, šverca. Pa da, ali u kakvoj takoj akciji, u takoj borbi, dakle, koriste se rafali, dakle, pucalo se. Kakvom delu i ta ocena Albina Kurtija? Pa Albin Kurti uvek govori samo deo onoga što se zaista dešava. Drugi deo je da je bilo potpuno nepotrebno uvoditi specijalne jedinice teška oklopna vozila i pitanje je ko je dao naređenje, a operativni centar za komandovanje tim specijalnim jedinicama je u bazi Belvedere u južnom delu Kosovske Mitrovice, da ti policajci upotrebe vatreno oružje da pucaju masu. Znate, to je zločin. To nije akcija policije, legitimna. To je zločin za koji bi neko morao da odgovara. Zašto na ljude koji protestuju, a uvežbavate godinama unazad razbijanje protesta na način koji je prihvatljiv. Suzavac, recimo, koliko god, evo, imali smo posljedice Suzavca, ipak jedna žena stradala, spada u nešto što policija koristi. Koristi gumene metke, koristi čak i šok bombe, ali ne vatreno oružje. Dakle, ovde se formalni povod borbe protiv šverca koristi da bi se demonstrirala sila i da bi se zastrašivao narod i postizali neki politički poeni pred izbore. Dobro, hajde ovako da vas pitam. Dakle, od predsjednika Republike Aleksandra Vučića čuli smo poruku da spremnost zapravo da se zaštiti srpski narod koji živi na Kosovu i Metohiji. Šta to konkretno znači? To je deo poruke koju mi šaljamo. Prva poruka i prva odbrana od jednostranih nasilnih akcija kojima Priština pokušava da zastraši srpski narod na severu, da ga protere ili da ga natera da prihvati lažnu državu Kosovo je srpski narod koji na miran način i demokratski brani svoje pravo na opstanak tamo. Drugi deo delovanja je naše stalno insistiranje, stalna komunikacija i razgovori sa KFOR-om, odnosno sa kompletnim međunarodnim prisustvom, gde insistiramo da oni stvore sigurno okruženje za sve koji žive na Kosovo i Metohiji, posebno za Srbe. Dobro, dakle, treći kako da deo, razumemo? Treći deo, da dođe samo do ovoga što ste mi pitali. I to podrazumije također naše međunarodne aktivnosti prema Ujedinjenim nacijama, prema Evropskoj uniji, insistiranje na nastavku dijaloga, da zovemo ih, dođite za sto, da rešavamo na miran način. Četvrti deo te poruke, dobro, ili treći. Koliko ima to delo, ili treći. Recu. Pa to je sve, znate, ne možete da istrgnete iz konteksta. Je poruka predsjednika Vučića. Ako bi se desila situacija, i to je poruka koja je preventivna, da idemo ka deeskalaciji, da ohladimo hladne glave u Prištini, da im kažemo nemojte da idete tim putem da ugrožavate opstanak srpskog naroda novim pogromom, jer ako pokušate da idete tim putem i krenete da ubijate naš narod, da proterujete naš narod, a KFOR ne bude želeo ili ne bude mogao da to zaustavi, onda ćemo mi sprečiti stradanje našeg naroda. Kako? To nije preteća tako što ćemo upotrebiti odbrambene kapacitete koje nam stoje na raspolaganju, ali kao poslednju meru, pre toga i diplomatije i politika sve. Da li to znači upotreba vojske i policije, gospodine Drecu? Govorimo o odbrambenim kapacitetima. Jel to znači? Da, ali zašto se sada vezujete za to? Ja vas pitam, dakle, ponovo se desi nešto ovako slično. Naravno. Pitam vas, dakle, kakva je reakcija Beograda? Ali tražimo da međunarodno prisustvo spreče tako nešto. Ali znate što me zanima? Dakle, da li Srbija uopšte ima način da reaguje da sutra ne bude optužena da je prekršila rezoluciju 1244? Pa imamo načina da reagujemo ako ne reaguje međunarodno prisustvo. Znate, ako se KFOR skloni i dozvoli recimo nešto slično kao što je bio pogrom 2004. godine, jel nam treba veći razlog za to? Jel nam treba bolje opravdanje za to? Mi ne idemo u sukob ako bi došlo do takve situacije. Ne bismo išli u sukob sa KFOR-om. Ne bismo išli u sukob sa NATO. Ali kako bi, evo, međunarodna zajednica, prevashodno mislim na zapadne zemlje, NATO reagovali ukoliko bi Srbija intervenisala sa bezbednosnim snagama? Previše daleko idete sada u toj špekulaciji. Znate, da razgledamo šta bi bilo... Pa znate kako, ono u sredu kad smo gledali je zaista bilo haotično. Da nije bilo našeg čvrstog stava kada je bio onaj problem sa tablicama, da nisu leteli naši avioni do administrativne linije, ne preko, i helikopteri,
Priština ne bi deeskalirala situaciju, ne bi se povukla. Dalje bi eskalirali. I ta naša preventivna poruka je urodila plodom. Kada su, ja znam, samo da vam kažem, pratili smo, znači, odbor za Kosovo i Metohiju je pratio situaciju. Bila je prva procena kod obaveštajaca zapadnih zemalja da je ta poruka predsjednika Vučića blef, da je ta poruka namijenjena samo za unutrašnju upotrebu. Posle kada su obišli, sećate da su neki vojni zastavnici zapadnih zemalja, bio je ruski predsjednik, kad su obišli naše jedinice koje se nalaze u kopnenoj zoni bezbednosti, shvatili su da nije nikakav blef i tek tada je Kurti donao odluku da povuče svoje specijalne snage. Isto se desilo i sada. Priština upravo čeka situaciju u kojoj će Beograd upravo to odlučiti da reaguje sa vojskom. To Priština radi. Znate šta, kada pratim ovo šta Kurti radi, on uvek dolazi do granice. Kada ne možete da mu kažete da je prešao tu granicu, da je neophodno da Srbija interveniše. Ne. I onda se povlači. KFOR se također ponaša na isti način. Dakle, mi sada imamo situaciju koju imamo incident za incidentom. Plašimo se da ćemo ih imati još. Ali ti su incidenti usmereni na, rekao bih, delimično zastrašivanje srpskog naroda, na stvaranje jedne psihoze, nemogućnosti da se opstane na severu, a ne onih masovnih akcija pogroma kao što smo imali 2004. godine, ali je to za Kurtija crvena linija posle koje zna da ako NATO to ne bi sprečio u roku 24 časa, da bi Srbija intervenisala. Ali nemojte da o tome više govorimo. Mi zovemo Prištinu za pregovore. Pa gledamo sve opcije, dakle. Postoje opcije, naravno. Ali evo da govorimo i ove opcije. To je poslednja opcija. To je poslednja opcija. Sve sam vam objasnio. Dobro, evo objasnite mi ovo. Srpska lista je deo vlade Aljbina Kurtija. Je li ovo trenutak kada bi tu odluku trebalo preispitati? Nije ona deo vlade Aljbina Kurtija. Srpska lista učestvuje u radu institucija. Pa ne, znate, kažete deo vlade. Srpska lista je jednostavno prinuđena nam to. Ili ćete da izopštite sebe iz rada institucije, ne možete da vršite nikakav uticaj na ono od čega vam zavisi život, ili ćete učestvovati u tim institucijama. Aljbin Kurti još uvek nije dao drugo ministarsko mesto Srpskoj listi. A to dakle, deo je vlade, nima prvo, nije dao drugo. Pa nije dao, ali morate da se borite. Ja vas pitam, dakle, treba preispitati odluku. Čekaj, prisustvo institucijama. Da, Srpskoj listi. Znate šta, to je pitanje za Srpsku listu. Ako mene pitate, lični stav je da uvek treba učestvovati u radu institucija i boriti se za svoje interese. Nikako ne dozvoliti da na sledećim lokalnim izborima Srbi izgube vlast u 10 lokalnih samouprava. Jer bi Priština to veoma, veoma vola, a i veoma lako bi našli neke pojedince iz redova srpskog naroda preko koji bi Priština onda upravljala tim opštinama. Ako ste prisutni u tim institucijama, koliko god da vas te institucije ne poštuju, koliko god da rade protiv vas, ipak imate neke mogućnosti da se borite za svoje interese. I šta je doprinos Srpske liste što je u vladi Aljbina Kurtija za srpski narod? Pa to što se bore u svih 10 lokalnih samouprava da se poboljša kvalitet života, to što su neprekinute veze... Koji su rezultati? Tri rezultata mi recite. Poboljšan kvalitet života i u obrazovanju, i u zdravstvu, i u ekonomskoj perspektivi, i u primanjima koje imaju ljudi, i u novim nekim pogonima privrednim koji se otvaraju, u neprekinutim vezama koje postoje između Beograda i srpskog naroda preko Srpske liste u koordinaciji delovanja Srpske liste i Beograda. Dakle, vi smatrate da Srbi na Kosovu bolje žive zbog prisustva, zbog Srpske liste koja je u vladi Aljbina Kurtija? Ne koja je u vladi Aljbina Kurtija toliko, nego zbog toga što država Srbija... Prisustvo Srpske liste u institucije, u privremenim institucijama samouprave stvaraju uslove da Priština ne može da ometa i da drastično urušava pomoć koju država Srbija pruža srpskom narodu. Mi godišnje, samo preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju, izdvajamo oko 60 miliona dolara za pomoć našem narodu. Bez te pomoći srpski narod ne može da opstane. Priština upravo zbog učešća Srpske liste u tim institucijama ne može sebi da da opravdanje, da nađe razlog da kaže prekidamo sve te veze. A oni bi da prekinu upravo sve te veze, ali onda srpski narod ne bi opstao. Evo šta smo dobili održavanjem sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Da li će tu nešto promeniti? Te sednice Saveta bezbednosti
liče ono što kažu kao jaje jajetu. Međutim, sada imamo jedan veoma jasan stav predstavnika Ujedinjenih nacija i umnika na Kosmetu Ujedinjenih nacija, koji zapravo predstavljaju osudu jednostranih poteza Prištine, čak upozorenje gospodina Tanina da je moglo da dođe do rata zbog nepromišljenih poteza koje je Priština povukla, zbog jednostranih. Dakle, oni daju jednu veoma realnu sliku sada stanja na Kosovu i Metohiji. Naravno da zapadne zemlje koje stoje za nezavisnost Kosova daju potpuno drugačiju sliku. Mi imamo podršku, na primjer, Ruske federacije kao stalne članice Saveta bezbednosti. Mi iznosimo naše stavove sa problemima sa kojima se suočavamo i ukazujemo na jednostrano ponašanje Prištine. Naravno, Priština ima propagandne nastupe i to. Dakle, ne može se u Savetu bezbednosti, koji je toliko podeljen, nešto značajno promeniti situaciju. Ali da li ovakvi incidenti pokazuju da sat otkucava, dakle da je važno doći do nekakvog rešenja kako bi se izbjegle ove situacije koje smo imali i u sredu i u pravu ste. Pa zato insistiramo, dajte, zovemo ove iz Prištine, dođite da razgovaramo, dajte da probleme rešavamo dogovorom. Zašto niste hteli da rešavate problem tablica dogovorom, pa ste posle toga što ste napravili na severu, onda prihvatili to isto da se rešava dogovorom? Zašto ste sada ovo radili? Da vas podsjetim, pre ove akcije, između tablica i ovoga što se sada dešavalo pre neki dan, oni su uveli takse ponovo preko nekih navodno anti-dumping mera, da nigde nisu dokazali dumping. Zapravo, ponovo zavode taksi i krše sve sporazume. I CEFTA sporazum, i Briselski sporazum. Onda imate Edija Ramu, koji kaže prvi put otvoreno da on neće da bude predsednik Kosova i Albanije, nego da hoće da se ujedine Kosovo i Albanija. I onda imate gospodina Escobara, izaslanika State Departmenta za ovo područje, koji je rekao da su oni dali zeleno svetlo, da su dali saglasnost Prištini da preduzima takozvane recipročne mere. E kakve smo recipročne mere dobili, videli smo sa tablicama i videli smo pre neki dan. Dobro, da li evo za kraj u ovoj 2021. godini imamo gore odnose Beograda i Prištine nego što je to bilo ranije godine? Kako je vaš utisak? Otkad je Kurti došao na vlast, imamo jednog potpuno nepredvidljivog političara koji je sklon raznim političkim avanturama i izazivanju nasilja da bi realizovao neke svoje ciljeve, ali uverili smo se u posljednje vreme da ima podršku pojedinih zapadnih zemalja u svemu tome. A čiju podršku, da kažete pojedinih zapadnih, čiju? Znate šta, ako njihov ministar unutrašnjih poslova kaže da su imali podršku za ovu akciju upada na sever sada zbog navodnog šverca, a nisu tražili da dozvolu da upadnu zbog borbe protiv Šverca, nego da bi upali sa specijalnim jedinicama, to su zemlje Kvinte. Ako imate njihovog visokog funkcionera koji kaže da su imali podršku jedne obaveštene službe, zapadne obaveštene službe, ako znate da KFOR, recimo na severu, sada ima takozvano inteligentno prisustvo, to je obaveštena jedinica. Ako nas podržava, gospodine Drecu? Ako nas podržava? Da, ako ovolika podrška. Pa imamo, znate, sve one zemlje koje ne priznaju Kosovo, a priznaje ga sada 90 i nekoliko zemalja, sve te zemlje i dve stalne članice Saveta bezbednosti, ali znate šta? Mi uporno svih ovih godina, uprkos onome što se dešava po pitanju Kosova i Metohije, gradimo i jačamo naša bilateralna partnerstva sa zemljama koje imaju najtvrđe stavove prema Kosovu, sa Sjedinjenim Američkim Državama, sa Nemačkom, sa Francuskom, sa drugim zemljama, i to je ono što je živo. Znači, s jedne strane imate potpuno neslaganje po pitanju Kosmeta, s druge strane jačate odnose da biste nekako uspjeli da smanjite njihov ekstremizam prema nama. Nema drugog načina da ovako mala zemlja opstane. Hvala mnogo što ste govorili. Hvala i vama. Gledali ste direktno sa Minjom Miletić. Vidimo se sljedećeg petka, tačno u 21 čas. Do tada budite uz Euronews. Prijetno.